Ono što je važno reći je to da su upravo to putni pravci, oni koji su predložili meštani, što znači da slušamo meštane i oni najbolje znaju šta je njima najneophodnije i radimo na tome da zaista to i uradimo. Radovi koji će se ovde biti izvedeni, vrednost tih radova je 10 miliona dinara, od toga je 33% učešće meštana, odnosno 33% su izdvojena sredstva od meštana, a 67% je grad. Nastavit ćemo da, dok to sve nam omogućavaju ovakvi dobri vremenski uslovi, da asfaltiramo i dalje i u seoskim i u gradskim mesnim zajednicama, iz tog razloga što mi ove godine i nismo bili planirali ovoliki obim radova da izvedemo, ali zahvaljujući tome što smo rebalansom budžeta, odnosno drugim rebalansom, uspeli da izdvojimo dodatnih 200 miliona dinara za asfaltiranje putnih pravaca, odnosno za putnu infrastrukturu, uspećemo da asfaltiramo mnogo više puteva.